A ti kao ja sam njega drugačije doživljavao, ja sam mislio da je on naš ono, da se hoće potući, da je Romusan, ovo ono. Ma ne, pa sinoć, juče ste s Mikicom svađa igra ovako, da bi skratio psovke i tako dalje, počne da peva i da igra. Dobro, da kvaran je bez obraza, to jeste, ali je za njih. Za njih je turbo humanitarac. Znači, kad sam ti ja vratio, znači ja ne mogu na toj taj ljubavni nivo da se psovam, nego da zaboravim na taj problem. Ja sam pelan... Moraš ih samo na lagano raditi. Pa moram se, jeste polako, jeste. Ma ne, neću za njima ni sa danas pragnat čovječ, samo da iznažem svoje mišljenje kako je danas. Sam te ja danas izvao, ja sam rekao zove, vidit ćeš šta će biti, mi će se odmah naložiti. Evo došli će. Učesnica, da objasniš, da raščivijaš malo situaciju. Gulaš koji si začinila. Ja te jedini neću napadit. Nisam ni ja tebe. Neću, šta god da bude. Ne bi bilo u redu da te napadam. Kažem ti ovako sa strane, šta mislim i to je to. Kao i ja tebi, odako. Pošteno. Za ovom lijepo ćemo snimat film, ja ću ga omekšat malo, objasnit mu. Ne želim. Jesi danas žodeće vidice? Sve. Evo ga, Dr. House. Što Dr. House na njim? To je top serija. Brutalno. Top serija. Šta je ovo jedno sa žutim filtrom? Beba, iskreno, da li si se nadao pomirenju ovom koji je predstojao? Tačko si je samo čekao da se vrati kući. Skoro si otišao kući. Zutara što je vodno. 15 dana unazad, pak i dana te išao. Sad možeš dve godine. Mogu da budem 42 godine, ali ne ovdje. Ajde.